Neophodno je obezbediti adekvatne uslove kako bi privreda u Prijepoljskom kraju funkcionisala i dalje se razvijala, istakli su privrednici tokom sastanka održanog sa predstavnicima lokalne samouprave. Električna energija, odnosno stabilno snabdevanje, ističe se kao jedan od najvećih problema, a tu je svakako i sva ostala neophodna infrastruktura na čijem unapređenju se mora raditi. Osim ovih problema koji su vezani za infrastrukturu, glavni problem je radna snaga. Kvalifikovana radna snaga, zainteresovana radna snaga za rad u proizvodnji je veliki problem svih proizvođača u Prijepolju. Starosna struktura radnika u našoj privredi u Prijepolju je 45 ka 50 godina i izuzetno je nisko interesovanje mladih ljudi za rad u proizvodnji. Uglavnom interesovanje za rad u uslužnim delatnostima, u trgovini i tako dalje. Po Jusovićevim rečima, sastanak kakav je ovaj održan sa predstavnicima lokalne samouprave od izuzetne je važnosti za budućnost privrede u Prijepolju i to je nešto što mora postati stalna praksa kako bi se njihovi problemi rešavali u optimalnom vremenu. Sa njim se slaže Ivan Ljujić koji je sastanku prisustvovao u ime klastera tekstilaca. Prvo ću da se zahvalim samoupravi lokalnoj koja nas je pozvala, koja je po meni videla pravi problem i pravi put kako taj problem reši. Jedino mi ako iznesemo te probleme lokalnoj samoupravi, samouprava da te čuje, pa ćemo da vidimo poslije kako će da ih rešava. Ova inicijativa sada predsjednika opštine i odbora za privredu odlična je. I nadam se da će da ostane na tom putu, da se srećemo svakog meseca pa da vidimo šta smo uradili, šta smo rekli, šta smo uradili i da unapređujemo našu infrastrukturu, položaj i ostalo. Lokalna samouprava je spremna da čuje sve probleme, predloge i sugestije koje upućuje privreda, ali da radi na njihovom rešavanju, ističe Zoran Petrić, član opštinskog veća zadužen za privredu i energetiku. Nadam se da ovo je samo prvi, mi ćemo u budućem vremenu organizovati sastanke odvojeno po klasterima, da znamo šta su to proizvođači, šta su to trgovci, šta su hotelijeri i tako dalje. Sa svima njima ćemo ući u ovakvu raspravu i svaka ona njihova ideja koja je za nas kapitalna u onome saznanju koje mi do sada nismo imali, mi ćemo se kao opštinska struktura, opštinska vlast opredeliti da rešavamo te njihove probleme, jer mi zapravo i jesmo tu kao servis za rešavanje problema svih građana, pa prevashodno privrede naše. Iako opština nije u mogućnosti da sama reši probleme prijepoljskih privrednika kroz saradnju sa njima i nadležnim službama i institucijama, može se doći do napretka. Ipak postoje i oblasti poput urbanizma u kojima lokalna samouprava može uraditi dosta. Znači, ako nekom nedeljama stoji neki zahtev i niko ne odgovara na njega, taj privrednik ima pravo da pita zašto nije odgovorno. Ne prejudiciramo odgovor, da li će biti pozitivan ili negativan, ali mora da dobije odgovor. Znači, sporost ili tromost uprave je naš problem, radit ćemo na tome i to je naš glavni cilj, da budemo transparentni, da budemo brzi, da svi naši privrednici u rekordnom vremenu dobiju odgovore na sva pitanja i zahtjeve koje postoje. Mnogo je ljudi koji hoće da investiraju, ali treba im obezbediti uslove, odnosno regulisati sve probleme u sferi elektroprivrede, kanalizacije, vodovoda, a neophodno je rešiti imovinske odnose. Ovaj prvi sastanak sa predstavnicima privrede sigurno je prvi korak napred ka obezbeđivanju svih uslova.